Dobar dan iz Jagodine, želim kolegama u studiju kao i poštovanim gledalcima televizije Kopernikus. Kada govorimo o temi briga o starima, najbolje mesto za to je gerontološki centar. Jagodina već 56 godina ima gerontološki centar i ono što je važno reći jeste da ova ustanova ima licencu za rad koju je dobila od Ministarstva za rad, zapošljavanje, socijalna i boračka pitanja. Šta zapravo znači ova licenca za ovu ustanovu? Čućemo od direktora ustanove Milana Stojanovića. Dobar dan. Dobar dan. Kao što ste pomenuli, naša ustanova je prošle godine dobila licencu za rad. Ta licenca upravo i pokazuje da smo ispunili sve potrebne uslove, od strukturalnih uslova preko zaposlenih za pružanje usluga i da nastavimo sa postojanjem i funkcionisanjem upravo u ovakvoj strukturi kakvu imamo sada. To znači da smo ispunili sve, to se zovu minimalni standardi koje je propisalo naše resorno ministarstvo, ali zaista su to bili veoma ozbiljni uslovi da bi se našim korisnicima pružila najbolja moguća nega, što zdravstvena, što nega, jer je briga o korisnicima zaista prioritet svih zaposlenih u ovoj ustanovi na čelu sa mnom. Da čujemo kako izgleda ta nega. Pretpostavljam da je neka medicinska nega dostupna korisnicima 24 sata. Tako je, mi imamo 21 zaposlenog zdravstvenog radnika, od toga dva lekara opšte prakse, 19 medicinskih sestara i tehničara i 25 negovatelja, koji se 24 časa brinu o zdravlju svih naših korisnika. Što se tiče zdravstvene nege, na raspolaganju im je i soba za fizikalnu terapiju, uz pomoć našeg resornog ministarstva opremljena svim najmodernijim aparatima za fizikalnu terapiju, što za elektrostimulacije, što za magnetne stimulacije. Takođe smo prošle godine dobili i najsavremeniji aparat, takođe uz pomoć resornog ministarstva, EKG aparat, kao i autoklav, i na taj način podigli zdravstvenu negu na zaista jedan veoma visok nivo. Medicinska nega jeste važna, ali ono što je još bitno, kako oni provode svoje slobodno vreme ovde? Njihov dan u gerontološkom centru je zaista ispunjen od jutra do večeri. Pre svega moram negde i da pomenem da pored onih osnovnih stvari o kojima svi zaposleni brinu, a to je da oni imaju tri obroka, dve užine, tih nekih osnovnih egzistencijalnih stvari, da je higijena na visokom nivou, da je, evo vidite sad u ovom prelaznom vremenu je jako toplo kao i cijele zime što je bilo, da im uslovi budu omogućeni najbolji za život, tako im je slobodno vreme ispunjeno tokom cijelog dana. Kroz razne sekcije, kroz učestvovanje u raznim takmičenjima, sve naravno shodno njihovom zdravstvenom stanju i mogućnostima. Ono što moram da pomenem, mi imamo pored okupacione, imamo i radnu terapiju, gde korisnici koji su boljeg zdravstvenog stanja mogu da doprinesu nešto u održavanju kruga, u nekim drugim aktivnostima i za to budu adekvatno nagrađeni kroz nagradni džeparac. Ovde se korisnici bave i sportom, evo za sutra imamo najavljeno neko takmičenje šahovsko. Čemu je reč? Tako je, vrlo su aktivni u sportu, konkretno sutra počinje prolećna liga u šahu koju smo sa kazneno-popravnim zavodom iz Ćuprije i sa njihovim upravnikom zajedno osnovali. Prvo kolo je sutra, ukupno ima 6 učesnika, pored kazneno-popravnog zavoda iz Ćuprije, gerontološkog centra iz Jagodine, tu su i šakovski klub iz Jagodine, šakovski klub iz Ćuprije, šakovski klub iz Paraćina i šakovski klub iz Despotovca, i oni će se zajedno odmeriti snage i da vidimo, pošto mi imamo sekciju u šahu, mi igramo ovde unutar ustanove naše korisnici, da se oprobamo i na nekom takmičenju. Liga za sada ima ideju da se odvija jedan put mesečno, sledeće takmičenje će biti upravo u gerontološkom centru u Jagodini. Za sledeću godinu već imamo prijavljeno još dosta drugih šakovskih klubova iz okruga, ali o tome ćemo više sutra, pa nadamo se da će ta liga i da živi dugačko, a i da će da se proširi iz godine u godinu. Hvala vam na razgovoru. Hvala vama. Evo, sa nama je i jedan korisnik gerontološkog centra, to je Kosta Šobot, on je ovde već 4 godine. Dobar dan, Kosta.
gosta. Da li vi učestvujete možda sutra na tom šahovskom turniru? Pa ne učestvujem, ali budem prisutan pa pratim. A inače, na kakvim takmičenjima ovde učestvujete? Čujem da ste dobri u pisanju pesama. Pa pišem pesme i učestvujem u takmičenju pesama. Dobili ste neku nagradu? Jesam. Dobio sam jednu u Beogradu i jednu sam dobio u Rumi. Evo, vi ste radno sposobni, znači niste vezani za postelju ovde u gerontološkom centru. Kako provodite vi ovde vreme? Pa da vam kažem, provodim dobro. Angažujem se, što treba da radim, pomažem i tako. Kad prođe radno vreme, onda uzmem pa pišem pesme, a druga stvar, sposoban sam, pa niko mi ne brani da iziđem kad hoću u gradu, šetnju i tako. Da li ovde nešto pomažete oko nekih radova? Pa pomažem. Šta konkretno? Pomažem, na primjer, kad dođe, baš malo pre sam vozio, kad dođu lekovi, pamper pelene i to, otvorim na kolica, vozim gore. A pomažem, čistim krug, uređujemo zelenu površinu i tako. Koliko vam znači to bavljanje tom fizičkom aktivnošću? Puno, iskreno rečeno. Preporučujem bi svakom korisniku koji može koliko toliko da se kreće da se bavi s tim, jer puno utiče na zdravlje. Jer da nije toga, iskreno rečeno, prosto rečeno, ja ne znam šta bi od osade. Eto. Hvala vam na razgovoru i želim vam puno uspeha na daljim takmičenjima. Hvala i vama. Na kraju bih još dodala da gerontološki centar u Jagodini ima 270 mesta i ta mesta su gotovo uvek popunjena, ali hitnim slučajevima se uvek izlazi u susret. Toliko iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.